radio. Dobar dan. Sklapanje braka, a u cilju sklapanja braka kao ženik Ljubomir Miković iz Srbobrana i kao nevesta Dragana Đanski iz Srbobrana. Kao svedoci sklapanju braka prisustvuju Radić Dragan iz Srbobrana i Janić Andreja iz Srbobrana. Na osnovu isprava i izjava budućih supružnika i svedoka utvrđeno je da ne postoji bračne smetnje niti zabrana za sklapanje braka uređene Porodičnim zakonom. Imaš li, Ljubomire, dobru i slobodnu volju i čvrstu nameru da uzmeš sebi za suprugu Draganu koju ovdje pred sobom vidiš? Da se nisi nekoj drugoj obećao, da te nije neko nagovorio na ovo, tako ti Bog pomogao. Imaš li da Dragana dobru i slobodnu volju i čvrstu nameru da uzmeš sebi za supruga Ljubomira koga pred sobom vidiš? Da se nisi nekom drugom obećala, ni neko primorao na ovo, tako ti Bog pomogao. Sjećam te, znao sam sve sa tim, oprosti volim te, ne mogu i neću s drugim da viđam te. Želja ljudi, a te opet pojava, istiša grli ljubi. A te opet pojava, istiša grli ljubi. Zato se ne srastim, a prosto bilo zavireža. Kao sve da snima, izgledaš i dušo kao dostavila. Budi, uvek srećna, ljubavi večna, da tvoj će možda proći nekada. Ljubav naša nikada, sad nikada, nikada. Usreću te vreme,